tema o kojoj sam ja želela da pričam, ali nekako nije bilo prilike. Mislim da tema ima neku praktičnu primjenu i da je potpuno u skladu sa ovogodišnjom temom Nedelje otvorenog pristupa. A tema se tiče na koji način mi procenjujemo kvalitet određene infrastrukture. Šta je moja direktna motivacija da pričam o tome? Kad god mi pričamo sa istraživačima, ja radim kao bibliotekar i radimo sa istraživačima, mi sad u biblioteci razvijamo nekakvu infrastrukturu, imamo neke repozitorijume, imamo nekakve časopise, imamo svašta što njima može da pomogne da promovišu svoj rad. Međutim, onda oni dođu i kažu, jao, jesi videla, ima onih, tamo ima, ne znam, na novi način ResearchGate meri citate, pa to se meni mnogo sviđa, pa ne znam, ima onakav widget ovde, onakav widget onde. I onda se ja malo onako iznerviram i kažem, pa dobro, da li ste vi u stanju da razlikujete ono što je bitno od onoga što nije bitno? I to jeste vrlo ozbiljan problem. Da vi kada pričate sa istraživačima kojima se mi svi negde obraćamo, i ne samo sa istraživačima, nego i sa direktorima institucija, sa ljudima koji donose odluku o tome u šta će investirati, u kakvu će infrastrukturu investirati javni novac, vrlo često se susrećete sa time da oni ne znaju da procene vrednost određene infrastrukture i da taj novac koji nije veliki vrlo često ode na pogrešnu stranu, potroši se na nešto što nije dobro, na nešto što posle mora da se radi ponovo ili na nešto što možda zajednici čak nije ni potrebno. Ja ovde dajem jednu vrlo, to je prepisano iz dokumenta Evropske komisije, prepisana ta definicija infrastrukture. Infrastruktura se shvata vrlo široko. To mogu da budu bilo kakvi uređaji, digitalna infrastruktura, servisi, online servisi, fizički servisi, oprema, znači sve to može da bude infrastruktura. Mi ćemo se danas baviti pre svega digitalnom infrastrukturom, naročito onom koja se tiče diseminacije istraživačkog rada, na primjer to su vrlo često repozitorijumi i razne digitalne platforme, platforme za časopise, izdavačke platforme i slično, ali u principu sve što ću ja reći može da se primeni i na svaku drugu infrastrukturu, na primjer i na opremu koja se kupuje. Šta je cela, oko čega je cela ova priča? Znači, cela priča se tiče toga kako da objasnimo korisnicima šta je bitno, a šta nije bitno, ili šta je više bitno, a šta je manje bitno. Jer, na primjer, oni su često skloni tome da daju prednost kada ocenjuju, vide recimo lep interfejs, šareno nešto, lepo izgleda, na mobilnom izgleda još lepše i misle pa ovo izgleda baš savremeno, izgleda moderno, super je, a u stvari često ne gledaju koje funkcije stoje iza toga, šta to omogućava, a šta ne omogućava, da li je to samo fasada ili iza toga postoji još nešto što nudi zaista, što zadovoljava potrebe koje oni imaju. Takođe, ono što je bitno jeste, već sam rekla, da li oni koji odlučuju, da li direktori institucija ili rukovodioci projekata znaju šta je to u stvari bitno. Ovo kažem zato što sam imala priliku da učestvujem u jednom projektu u koji sam sasvim slučajno ušla, a završila sam ga kao savetnik u vezi sa tehničkim stvarima, iako ja nemam neko tehničko iskustvo, nisam inženjer i ne znam ništa, skoro ništa o tome. Upravo iz tog iskustva govorim zato što sam shvatila u nekom trenutku da oni koji treba da odluče u šta će se uložiti novac i kako će se izabrati ponuđač koji će uraditi to što oni traže i kako pre svega da formiraju ponudu, kako da uopšte traže šta će biti urađeno, da oni zapravo ne znaju dovoljno i da su na dobrom putu da plate nešto što im zapravo neće trebati i što možda posle godinu ili dve neće više biti upotrebljivo. I naravno, ono što je bitno u našoj kulturi ovde na Balkanu, ljudi često misle, mi svi patimo od toga da, ne znam, je firmirano, ako je jak brend, ako je dobra firma, da to mora biti bolje. To nije uvek tako. Dobro je ono što zadovoljava vaše potrebe, a to ne mora nužno biti nešto što je proizvela neka poznata firma, jer poznate firme se možda ne specijalizuju za to što vama treba. Sad, zašto ovo pričamo? Mislim da je do sada jasno. Postoji nešto što se zove vendor lock-in, i to je kada vi
koristite neki servis, koristite neki softver, bilo šta, koristite neki proizvod čak u kući i onda to koristite na takav način da postajete vremenom zavisni od toga na razne načine, da li tako što, na primjer, koristite neki servis pa su vaši podaci tamo, pa vi ne možete te podatke da izvučete, ili su podaci u takvom formatu da ne možete da ih prebacite u neki drugi sistem i onda bi to bilo previše skupo prebaciti ih u drugi sistem i vi onda nastavljate da plaćate taj servis koji koristite. Najčešći primer sa kojim se, i najbanalniji sa kojim se institucije sreću jeste da vam je neko napravio website, da vi nemate pristup kodu tog websajta, da vi ne znate šta tu treba da se radi, da nemate nikog ko bi se sada pozabavio time da to rasklopi skroz i shvati šta je tu i odakle krenuti i vi onda nastavljate da plaćate firmi koja vam je napravila website iako to što su napravili vama nije dovoljno dobro ili je zastarelo ili ga ne održavaju kako treba, ali ste vi prosto iz raznih okolnosti primorani da i dalje plaćate, znači zaključani ste, nemate drugih opcija. Takođe, u tim situacijama vrlo često se dešava, dolazi do gubitka podataka. Opet banalni primer websajta. Imali ste na sajtu, ne možete da rasklopite to i da prepravite da bude nešto drugo, morate ponovo da unosite ili što je najgore, obrisanje, sajt nestao je, nije server bio pouzdan, nema podataka više, morate sve ponovo da pravite. Takođe, šta je problem isto sa tim servisima, vi plaćate do određene granice i onda nemate više da plaćate ili je firma propala ili iz bilo kojih razloga nemate održavanje. Napravili ste nešto, imate, ali nemate više održavanje, to postane ranjivo kao digitalna infrastruktura na viruse, na napade, na svašta i to je problem. Takođe može da se desi da to što imate prestane da radi, zato što niste dobro planirali, niste predvideli sve okolnosti, niste ugovore dobro napisali da to sprečite. Vrlo često, opet primer websajta, dešava se to ponavljanje, stalno ulažete, stalno isti napor ulažete da iste stvari postignete, ne napredujete, napravili ste website, onda pravite drugi, morate sve iz početka da prebacujete, ne možete automatski da prebacite podatke zato što niste dobro predvideli neke stvari. I vrlo često, i to se dešava kada razgovarate sa inženjerima i onda sa komercijalnim firmama, oni vas vrlo često ubede da to što oni nude da nema bolje od toga i onda plaćate za nešto što vama u stvari ne treba. Ili vam ne treba ili nije dovoljno dobro za to što vama treba, a uračunato je tamo u fakturi stoji cena toga nečega što vi ne koristite. I to je isto kao kad kupujete, ne znam, paket za mobilni telefon, pa kupite i ne znam, ne treba vam toliko minuta, ali vi ste kupili jer je to u paketu jer niste znali da procenite ili ne znam, bilo tako nezgodna neka opcija. Znači, cilj cele ove priče je zapravo da se malo mi postanemo svesniji, jer ono što sam ja pitala sve vremena, imali smo projekat jedan sa urednicima časopisa u Srbiji gde se ispostavilo da ogromna većina ne zna koju softversku platformu, sad to nije tako, to se sad ipak malo promenilo, ali tada ogromna većina nije znala koju softversku platformu koristi njihov sajt. A recimo da su plaćali, da jeste neko plaćao nešto za to, i da sam ja onda pitala, pa dobro, kada kupujete, ne znam, zamrzivač ili šporet ili mobilni telefon, vi se ipak uputite u neke tehničke detalje, koliko god da niste inženjeri, koliko god da se u te žice ne razumete, zašto istu logiku ne primenjujete i kada razmišljate o website? To je cilj ove cele današnje priče, je da počnemo da razmišljamo o infrastrukturi koju koristimo u istraživanju na isti onaj način na koji razmišljamo kada kupujemo neki uređaj koji ćemo sami koristiti, recimo za početak mobilni telefon. Šta sad sve to treba uzeti u obzir? Prvo, ja bih istakla ove principe otvorene infrastrukture, zato što mislim da je to jedan dokument koji je dovoljno opšte karaktera, a sa druge strane je dovoljno jasno izražava određenu ideju. To je jedna grupa, da kažem, entuzijasta 2015. godine taj dokument definisala. I taj dokument govori o tome na koji način treba da se upravlja određenom infrastrukturom da bi bila ona otvorena, ko njome upravlja, znači upravlja zajednica ili ti učesnici u upravljanju ravnopravno upravljaju tome, nema neka firma posebna, monopol. Ono što je važno je da je način na koji funkcioniše ta infrastruktura transparentan, znači ne može da se desi nešto nepredviđeno, na primjer da ona sada promeni vlasničku strukturu ili da promeni pravila pristupa i slično, zato što se transparentno upravlja. Ima dalje, kada čitate, tu je dati link pa možete da pogledate,
Ima i dalje su navedeni principi. Recimo, jedan od principa je kada se govori o održivosti te infrastrukture, da novac koji dobijate kroz projekte će biti uložen u razvoj te infrastrukture, a ne u njeno održavanje, što znači da vi kada krećete da razvijate određenu infrastrukturu, treba da imate nekakvu percepciju, nekakvu ideju kako ćete je održavati. Znači, taj neki minimum mora da bude obezbeđen. Inače, ovo je sa desne strane vidite spisak organizacija, inicijativa koje su prihvatile ove principe. Vrlo je zanimljivo zato što oni urade neki kao self-assessment, procene gde stoje i onda objave to na svom sajtu. I ono što je za nas bitno jeste da su, na primjer, infrastrukture kao što su Open Air, jer se i vaši i naši repozitorijumi harvestuju u Open Airu, ili DOAI, koji časopisi su prijavljeni tamo i indeksiraju se u toj bazi. Znači, te Open Citations, recimo, Crossref, kod koga svi uzimamo DOI-je, registrujemo DOI-je, znači te neke ključne infrastrukture za nas su prihvatile te principe, što ipak govori o tome da će transparentno funkcionisati i da poštuju neka pravila koja su za zajednicu bitna i da se neće desiti neka nepredviđena komercijalizacija koja će nas sve šokirati, koja se vrlo često dešava sa raznim inicijativama. Na primjer, setit ćete se kada se pojavio Mendeley, onaj citatni menadžer koji je bio strašno popularan, onda ga je Elsevier kupio, onda je to bio šok za sve nas koji nismo očekivali da će se to tako završiti. Znači, ovi principi između ostalog garantuju i da takvih stvari neće biti. Sad, ja ću ovde dati neke natuknice kako treba razmišljati kada se donose takve odluke, kada recimo vi sada treba da razvijete neku infrastrukturu u svojoj instituciji ili treba da kupite i treba uopšte da donesete odluku da li ćete razvijati sami ili ćete kupiti. Ovo su neke teme o kojima treba razmisliti u procesu donošenja te odluke. Znači, to je dugotrajan proces i mnogo toga treba imati u vidu kada se o tome razmišlja. Pre svega, ono što sam rekla, treba odvojiti bitno od nebitno. Koje su glavne funkcije, koje funkcije nisu, šta nije funkcija, šta je dodatak. Znači, to što imate widget koji prikazuje citate, to je dodatak. On može da bude tu i ne mora da bude tu, ali ako ne bude tu, infrastruktura će se raditi. Ako isključite ono što je funkcija, infrastruktura neće raditi i to je ono što je bitno. Znači, bez čega nešto može. Šta može da se doda kasnije? To je tema. Da li ta infrastruktura koju razvijate ili kupujete ima potencijal da se razvija? Da li je moguće prilagoditi ili je to tako fiksirano kako jeste? Tu će često trebati mišljenje nekog stručnjaka koji se razume u tehniku, ali to je pitanje koje treba postaviti. Znači, ne treba donositi odluku bez odgovora na to pitanje. Takođe, ono što je isto veoma bitno kod infrastrukture jeste da taj interfejs korisnički mora biti jasan, logičan i to je nešto gde ne treba praviti kompromise. Znači, nije bitno da li je mnogo lep, da li je ukrašen, da li sve igra i leti. Bitno je da bude funkcionalan i da bude upotrebljiv na različitim uređajima i da ne morate da imate, ne znam, najnoviji kompjuter sa najnovijim softverom da bi to radilo. Znači, mora da radi, da zadovoljava širi krug korisnika. Kao što recimo kad pravite website, onda se trudite da mu ne treba mnogo vremena da se učitava, jer vaša publika će možda dolaziti iz nekih krajeva sveta gde internet nije toliko brz. Znači, to su neke stvari o kojima treba ih imati uvek u vidu. Takođe, ono što je veoma bitno i to je ono što institucije vrlo često preskoče kada prave ugovore i ne iskontrolišu do kraja, to je dokumentacija. Vi dobijete servis, kupite od nekog provajdera koji vam to napravi, a da vi nemate dokumentaciju. Opet banalni primer websajta, znači napravio me neko website, završio se ugovor, oni su otišli, vi ne znate šta dalje s time da radite, jer ne znate od čega je on napravljen, koje tehnologiji se zasniva, koji pluginovi su korišćeni, znači ne znate ništa, zato što niste ugovorom predvideli da ta dokumentacija mora da se isporuči. Oni bi morali da isporuče ne samo dokumentaciju, nego bi morali da obezbede trening za nekoga ko nastavlja da to radi. Znači, to je nešto što apsolutno treba staviti kao jedan od uslova u konkurse kada nešto kupujete, ali isto tako i treba predvideti kada nešto pravite u svojoj kući. I ono što je posebno važno, to su podaci. Recimo, ja često čujem ovi CRIS sistemi sada i naročito na zapadu je onaj Pure koji Elsevier prodaje, koji je užasno skup, naravno za naše uslove,
kako je to sve super, kako je tamo sve predviđeno. Jeste, to je sve super, ali to je super dok vi plaćate. Onog trenutka kad prestanete da plaćate, vi više ni podatke ne možete na adekvatan način da izvučete odatle. Znači, uvek je veoma bitno, i to kažu ovi principi otvorene infrastrukture, da vi morate da vodite računa da ti podaci, da ne kaže samo oni su otvoreni za gledanje, nego su oni otvoreni i za preuzimanje i da vi kao neko ko je vlasnik tih podataka može, pre svega da budete vlasnik, ali kada ste vlasnik na papiru, da kao vlasnik možete te podatke da preuzmete na više načina i da ne morate sada da imate dodatne troškove oko toga kako ćete te podatke preuzeti. To je nešto što recimo treba pitati uvek i treba tražiti da se stavi u ugovor. Na koji način će se upravljati tom infrastrukturom? Moj savjet je uvek razmišljate unazad. Znači, kada ulazite u takav posao, uvek razmišljate sa ovog stanovišta. Posao je završen, infrastruktura je isporučena, sve je plaćeno i sada nema, gotov je ugovor, prekinut je ugovor, šta sada radimo? Šta se dešava u slučaju da dođe do toga da se ugovor prekine ili da nešto prestane da radi? Znači, te scenarije morate da imate na umu kada razmišljate o tome šta infrastruktura treba da zadovolji, koje principe, a koje ne. Bitno je ko je vlasnik hardvera i ko je vlasnik softvera. Naprimer, nije isto ako je vlasnik servera na kom se nalazi vaša infrastruktura, provider ili ste vi. Vi ćete možda moći da više toga kontrolišete ako ste vi vlasnik, ako se nešto nalazi na vašem serveru, ali je pitanje da li ćete imati dovoljno ljudi koji će moći to da radi ili dovoljno obučenih ljudi. Zato je nekada možda bolje da to radi servis provider, ali s druge strane vi onda se morate obezbediti ugovorom da znate šta dobijate, na koji rok, koliko to košta, ako treba da se radi neki upgrade, koliko to košta i da li košta. Znači, to su neke stvari o kojima treba voditi računa. Takođe, ko je vlasnik softvera? Da li vi dobijate, recimo, vrlo česti model je software as a service, nešto instalirano i vi to koristite, ali vi nemate pristup ni tom kodu, ni nekim administratorskim opcijama, znači neke stvari vi ne možete da kontrolišete. To je veoma zgodno. Ako ste vi korisnik koji nije tehnički, potkovan i koji ne želi da se petlja sa tim tehničkim stvarima, ali može da bude ograničenje sutradan kada vi recimo nemate više ugovor, nećete da imate ugovor sa tim servis providerom, onda to može da bude veoma veliki problem. Takođe, na primjer, ako ste pravili neku infrastrukturu, postavlja se pitanje čiji je kod, da li je kod publikovan. Naprimjer, OpenAir, ova velika infrastruktura evropska, oni praktično za sve to svoje što naprave publikuju kod, da mogu i drugi da ga koriste. Tako da u suštini veoma je bitno da li je vama taj kod dostupan, čak i ako nije publikovan, da li je vama kod dostupan, da li vi možete da nastavite da radite na tom kodu ili ćete samo izvući podatke i ubaciti ih u neki drugi sistem koji opet morate da napravite. To je ozbiljna tema jer je ozbiljan novac u pitanju ako morate da napravite recimo nešto što je novo. Takođe, ko je vlasnik podataka, to sam već rekla, to je ključno pitanje isto i da li možete da li vi upravljate tim podacima i na koji način upravljate i veoma važno je da li postoje mehanizmi koji se tiču monitoringa, odnosno praćenja stanja, na primjer, da li se to što je napisano u ugovoru poštuje, da li se upgradeuje regularno. To se vrlo često dešava da vi napravi se to sve i oni kažu mi ćemo održavati, upgradeovat ćemo se, onda se to ne dešava. Znači, ko je zadužen da prati to i da prosto postoji mehanizam da se to prati i da postoji sankcija ako se to ne izvršava, da se zna na koji način se u tim situacijama reaguje. Održavanje je poseban problem, znači mi imamo velikih problema ne samo kod nas u regionu, ali kod nas u regionu ja mislim posebno, ali i drugde je to slučaj, da se nešto uspostavi, da to radi i da onda zapravo prestane da se održava i da zbog toga što prestane da se održava vi u nekom trenutku morate ispočetka da krenete jer to više ne može da se popravi. I tu su neke od stvari koje su bitne i koje recimo treba staviti u ugovoru, koje procedure se primenjuju, ko je zadužen da sprovodite procedure i ko je zadužen da prati da li se one sprovode. Takođe, na primjer, ko radi backup, da li vi možete da radite backup ili ne. Recimo, vi možete da imate website gde će vama reći service provider vi ste zaduženi da radite backup, ali vi nemate tehničkih mogućnosti da ga uradite jer to nije definisano
ugovorom nije bilo dovoljno jasno i slično. Koliko košta to održavanje? To je isto ozbiljna tema i šta ulazi u to održavanje? Da li je, ne znam, i cena hostinga, i cena upgrade-a, i cena update-a, i cena popravke, šta ulazi u to? Morate prosto, kada recimo pravite bilo svoj plan, bilo da kupujete uslugu, morate da imate jasan plan šta koliko košta, da razbijete te troškove na stavke, da znate šta sve to ulazi. I naravno morate da imate te planove, pravite na neki duži rok. Znači ne na godinu, dve, ne za vreme trajanja mandata jednog direktora, nego malo duže. I tu je ona ključna tema sa kojom koje se svi spotičemo, to je održivost svih tih platformi i svega toga što smo napravili. One najčešće nisu održive na duži rok, iako mogu da budu. Ja, na primjer, imam repozitorijum 10 godina već, koristila sam jedan softver, a sada koristim drugi softver, da među vremenu da je potpuno gladak bio prelaz iz jednog u drugi i da nije bilo nikakvog gubitka podataka i da sve vreme mi imamo kontrolu nad stvarima u svojoj kući, dovoljnu kontrolu. Tako da u suštini to je moguće, 10 godina je sasvim pristojan vremenski rok i sutra ako budemo ponovo menjali repozitorijum, ponovo će to biti moguće izvesti na jedan takav relativno gladak način. Znači to je moguće, ali treba planirati i treba to. Website koji ste imali, na primjer, ako koristite softver tipa, ne znam, WordPress ili Joomla, možete i isti sadržaj da prebacujete s jedne platforme na drugu 10-15 godina i samo da nadograđujete. To je sve izvodljivo, ali to treba isplanirati i treba prosto znati da kada ulazite u aranžmane, kada pravite planove, prosto treba postaviti ova pitanja koja sam navela i to će onda biti malo više moguće nego što je to bilo do sada. Takođe, ono što je bitno jeste da kod održivosti jeste obezbeđivanje finansiranja za takve infrastrukture. Znači, ako ste napravili nešto što je infrastruktura, nešto što je značajno za vas, onda gledajte da to uključite u neki institucionalni pravilnik ili u nacionalni pravilnik i da prosto uključite u neki budžet, da se obezbedi novac za to, zato što će se to koristiti. Možda ste pokrenuli neku infrastrukturu tako što ste dobili novac na nekom projektu, ali dalje održavanje te infrastrukture ne sme da zavisi od projekata, znači morate naći na nivou institucije ili države način da se to uključi u redovne tokove finansiranja i da to više ne bude tema da li to može da se održava i finansira ili ne. Takođe je veoma bitno da vodite računa, na primjer kada birate softver, uvek je dobro koristiti slobodan softver otvorenog koda, on ima ogroman potencijal, ali kada pravite te izbore, veoma je bitno da vodite računa o tome kolika zajednica i kakva je ta zajednica koja stoji iza njega, zato što ako je zajednica manja, bez obzira što je softver otvorenog koda, mi to zovemo egzotični softver, ako je ta zajednica manja je verovatnoća da će biti update-a redovnih, tako da ako je zajednica veća, ako je ta zajednica bolje povezana sa naučno-istraživačkim sektorom, onda je naravno to bolja opcija, jer znate da će se i dalje razvijati u tom nekom pravcu taj softver. Takođe, ono što je važno, i to ću sad pokazati na jednom primeru, vaša infrastruktura ne mora da ima sve one bedževe, one metrike, one detalje fine i tako dalje, zato što ona nije izolovana. Vi možete da imate, recimo, infrastrukturu koja zadovoljava osnovne funkcije, ali je dobro integrisana u međunarodne infrastrukture i onda te međunarodne infrastrukture da dodaju vrednost, čine je vrednijom. Jer većina ljudi zapravo preko Google-a dolazi do informacija. Znači, bitno je da ta infrastruktura koju imate bude vidljiva i da bude povezana. I onda će zapravo to nadomestiti nedostatke, te neke detalje, tehničke dodatke i slično, što vi možda nemate. I ja ću sada, na primjer, da pokažem to na jednom primjeru, pošto znam da ima u publici urednika časopisa. Zamislite da imate časopis koji počiva na Open Journal Systems platformi. To je open source platforma i ona je mnogo je časopisa koristi, preko 30.000 časopisa širom sveta i naravno u regionu ima mnogo časopisa koji koriste ovu platformu. Taj softver, on je napravljen u skladu sa zahtevima zajednice i on se stalno razvija. Jedna neprofitna organizacija ga razvija i dalje će se razvijati jer oni učestvuju u mnogim projektima i osluškuju potrebe zajednice. I ta platforma softverska ima određene funkcionalnosti. Naprimjer, ima ovaj protokol, IPMH za razmenu meta podataka. I kroz taj protokol
taj softver, taj sajt običan koji počiva na tom softveru, može da šalje meta podatke, informacije međunarodnim agregatorima. I zahvaljujući tome sadržaj tog časopisa, koliko god on bio mali, koliko god on funkcionisao čak i bez budžeta, te informacije će stizati gde treba. Osim toga, on ima i druge mehanizme, druge načine na koje može. Znači, na primjer, EBSCO ili DOI, direktorijum časopisa u otvorenom pristupu, gde se mi trudimo da registrujemo naše časopise koji su u otvorenom pristupu, one ne preuzimaju automatski te meta podatke, ali vi imate način, kao na primjer urednici časopisa imaju način da te meta podatke pošalju njima. I onda oni dalje to diseminiraju. I radi se o tome da zapravo svaki od ovih agregatora dalje može da diseminira te meta podatke i da ih čini vidljivim većem krugu publike. Naprimjer, ako su vaši meta podaci u DOI iz tog jednog časopisa, malog časopisa, oni će stići i u OpenAir Explorer, znači to je veliki pretraživač, ali će stići u ovu citatnu bazu koja se zove Dimensions. Stići će u Base i Core koji imaju milijarde zapisa iz celog sveta i koje ljudi pretražuju i koji dalje imaju svoje dodatne alate kojima omogućavaju bolju vidljivost. Agregatori kao što su Base ili kao što su OpenAir, oni čak obogaćuju vaše meta podatke. Oni recimo dodaju kontrolisane termine iz kontrolisanih rečnika na koje imate bilo kakve meta podatke na engleskom, oni će obogatiti te meta podatke, dodaće klasifikaciju, DK klasifikaciju ili tako nešto. Znači dodaće ako fali na primjer ORC ID, oni će ga identifikovati, ne uvek tačno, ali uglavnom će ga identifikovati i dodati. Znači, vi ne morate da imate Space Shuttle od infrastrukture, ali ako je ona ima neke te osnovne funkcije zadovoljava i ako se lako integriše sa ovim međunarodnim agregatorima i međunarodnim infrastrukturama koje su bitne za naučno-istraživački rad, onda će ona biti mnogo bolje vidljiva nego neka skuplja i možda moćnija infrastruktura koja nije dovoljno dobro integrisana. Znači ono što je poruka malim institucijama, malim časopisima, repozitorijima jeste vi niste sami u tom kontekstu i vi ne igrate sami, vama neko tu pomaže, ta infrastruktura vam pomaže. To je to što se mene tiče i ja ću rado odgovoriti na pitanja. Jednu stvar namerno nisam pokrenula zato što verujem da je previše komplikovana za diskusiju, to je donošenje odluke da li ćete sami razvijati infrastrukturu ili ćete kupiti. Ja na to pitanje nemam jasan odgovor, to zavisi od mnogo faktora, ali se nadam da ova pitanja koja imate u prezentaciji mogu da vam pomognu u donošenju takve odluke. Hvala. Ви благодарам многу што одвоите време да присуствувате денес.